ljudi moji. Ne znam ko još pravi ovakav uvod, mislim da niko ne pravi, a ako pravi, žao mi. Ljudi moji, danas ćemo snimati UEFA Ligu šampiona polufinale. Znači, ako pobjedim ova dva meča, ja instantno prolazim u finale i pobjeđujem finale. Dobro, čekaj da vidim protiv koga ću vjerovatno igrati finale. Znači, sad igram protiv Liverpoola. Dima Reala! Oh, yes! Znači, protiv ovo dvoje, baš sam pobjedila Atletico. Ovo je teško, baš sam pobjedila Atletico. Znači, ja 99,9% ako pobjedim igram protiv Barse. Jer Barsa je... Inače, sad sam snimio jedan veoma lud klip. Zove se zašto ne bi htjeli... Htjeli biti superheroj. I to je veoma zanimljiv klip. Iako sam ga malo pogrešno završio, jer je zadnja rečenica trebala kao i to je to zašto... I to je stvar zašto ne bi htjeli biti superheroj, ali... Baš sam ga uspio završiti. Nadam se da ćete ga gledati. Biće još tako zašto bi i zašto ne bi klipova, naravno ako podržite taj. Ovo ja mislim 13. epizoda i u 14. mi ćemo, u 15. ću ja igrati finale, vidiš. Dobro, možda ne, namislim da to bude neka 20. epizoda ili nešto. Dobro, mogu ja to nikako namisliti, ne može to tako biti. Dobro, idemo, znači, ovo je prvi meč polufinala, mislim, drugi meč polufinala. Za mene je prvi. Meni je bitno samo ovo da pobjedim, da kasnije mogu... Dakle, meni je jedan od omiljenih klubova je Liverpool, Juventus je, sad ja moram da igram protiv njega, i to je meni loše. Dobro, Salah mi je problem zato što on veoma brzo trči, a ovdje kod mene su malo sporiji. Naravno, oni su malo stariji, zato su i sporiji. Da li ste znali da Juve planira prodati Pjanića i dovesti Pogbu? Čovječ, ovo je bilo dobro. A ja zapravo neću prodati Pjanića, prodat ću nekog drugog i onda sa njim ću dovesti Pogbu. To bi bilo ekstra dobro. Players to watch, Ronaldo. Joj, kad bi sad u ovoj utakmici dao 2-3 gola, to bi bilo dobro. Samo da ne odigram nerješeno, jer onda u sljedećoj oni me mogu veoma lako pobijeti. Jao, brate, šta se dešava? Glavno mi je da pobjedim 1-2-0 i u sljedećem meču da dam gol, bar. I oni mene ne mogu, mislim i mogu, ali... To! Yes! Ako spika. Piga se, Griezmann, ovo je prvi gol Griezmanna koji je došao. To, Antoni Griezmann, vidiš, on je u dugim rukavima. Znate zašto je on u dugim rukavima uvijek? Zato što voli Davida Beckhama. Eto, to je to. Znači, prvi gol je pao. Griezmann, ovo je bio loš pas što se tiče Griezmana. Uopšte nije bilo dobro odigrano. Mogao je samo produžiti, da je produžio loptu, sad da sam produžio loptu, sad mogao bi... Au, šta me diraš, bolaj, mogao bi da... Fiti ovoga što igra! Chamberlaina, nešto je dobar, a? Brate, ja sam oborio ja njega guno. Ej, jao. Imao sam sreći što bi nije dao Firmino, te ovakve golove koji će šali. Au, ovo je bilo loš. Ej, jao, evo napada. Ovo je bilo dobro. Au.
To, trč, Dybala. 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 Ronaldo. To. Kako volim dati ovakve golove. Mislim, mogu sam sa Griezmannom, ali nisam bio siguran. Ali ovako bi je Ronaldo. Čudo pa nije odradio ono sve slavlje. Meni je bilo čudo. Ali to, bar za sad imam dva gola, sam im dao. I samo ovako trebam da nastavim. A da mi oni ne daju nijedan gol, naravno. Zapravo ja imam dosta pasova, nemaju puno više nego ja, možda jedno desetak. Desetak, dvadeset, ou! Dragi, ko mi ovo brani, jel bi... A Szczęsny mi brani, to je dobro. Dakle, Szczęsny sam promijenio i odmah se vidi da on brani. Pinso golom i uopšte nije bio dobar. I samo da znate, mnogo mi se sviđa vaša podrška na ovoj Fifi. Mnogo vam hvala što ju gledate i samo tako nastavite. Jao, kako loš pok... Ou. Mogu sam linka prevrnut. To. Jao, kako ovo je bilo blizu, samo da nije bio ova ispred njega, jao. Ne. Klidi, jao, klidi, blizu si bio. Klidi, moj, za malo. Je li ovo offside bio? Nije, malo jest offside. A poluvrijeme. 2-0 na poluvremenu. Ovo je čak i dobar rezultat. Ovako kad bi ostalo do kraja meča bilo bi čak i dobro. Dybala. Dybala. Čudo pa mu nije uspjelo. Uvijek bi ovo uspio nekako oni uspiju proći. Au, jao, ne. Dotak... Šta sad galamiš? Evo pjanketa. Haj pjanketu. Jao, brate, Cancelu dodali. Kvadrado. Zamisli ovo uđe. Jao, kako bi ovo bilo dobro. Ali nije. Ovo će ne nabaci. Ej, ja. Moram... ovo je bilo. Evo ga. Kvadrado. Ronaldo. Kao brzi kad vidi ovo što se baca, joj, nije normalno, boga mi. Opa, Chiellini, ne! Chiellini nije fino udario loptu, pa je onda Griezmann uklizio, pa nije uspio. Jao. Čovječe što me... Aj, jao. Ne! Joj, brate, ja sam imao sreće, ovo je bila stativa koja nije trebala da bude stativa, uopšte. Evo gola, nije, čudo. Šta radi? Ovo je čak i dobar napad. Au, jao, da je samo malo bolje to odigrao, bilo bi odlično. Ja sam Realu, Juventu zapravo promijenio u postavu cijelu, jer on ne stoje više kao u... Diamond, ja mislim da se zove to. Ne znam kako, pokazat ću vam. Već sam mi stavio u 4-3-3, što je ono... Iskopirali su pravog Alissona. On je stalno izlazi ovako. Ne znam iz kojeg razloga. Pravi se važan lik. Mislim, izađe svaki golman, ali on fakat ovako nešto izlazi i dribla. Nekad, drži se, tako je. Kvadrado. Trči Griezmann. Griezmann može što stići. Griezmann. Au. Dole bi bio Dybala. Joj, nisam ga vidio. Da sam ga vidio. Kakav bi gol zabio. Stiži. Aj, jao. O, to. Nije ni offside. Nije ni offside, ali nije ni gol.
Aj, jao. 2-0 ih vodim. Hajde, bar nek ostane 2-0, ne smiju mi dati gol. Znači, tamo biti lakše. Proti Bayerna sam jedva pobjedio. Ej, jao, šta se dešava? Trebao sam odmah pucat čim sam dobio loptu. Nego nisam htio, nisam bio siguran. Klini. Klini svaki put u... Ej, jao, ja... Evo opet, jao, man tu vidi. Mogu dat gol ko jučer, neko jučer već preključe. Zaključe, ne znam tačno. To je zamalo bio gol. Godine, što ako mene pitaš? Znači, gol godine je sigurno ovaj gol što je dao Griezmann. Za sad, gol ove godine. Ej, jao, Sala daje ovakve golove. Ne, jao! Ka šta je mu uradio? Krozlik je prebacio. Mogao je on hladno uzet. Ou, to. Inače, ostavite like i subscribe ako vam se dopadaju ovi videi. Naravno. Da bi ja znao da li vi još ovoga želite, naravno. I naravno, da li želite da snimamo PUBG. Dakle, našli smo način da igramo PUBG Mobile na kompjuteru. To je veoma zanimljivo. Ou, izvinite. Evo ga. Evo ga. Kraj. Za 3 minute. 3 minute. Pa za te kofole 3 minute mogu ja dat gol. Ja mogu boga mi odi. Ne. Umalo u zadnjoj sekundi mi ne date gol. Dobro. Dobro, prvi meč sam odigrao veoma dobro, ali kako će biti drugi, sad znajte u sljedećem videu. A mi se vidimo, bye bye.